Predivan dan, zalazak sunca. Mi smo na vrhu zgrade, evo lete neke ptičice, tamo se još uveliko radi na izgradnji one tamo zgrade. Eno ga veliki kran, evo ga harp sistem koji nas struje hemijskim substancama. Evo nas na heliodromu broj 17 u Los Santosu ili Los Angelesu. Tamo preko puta nas je FIB, odnosno FBI zgrada i IAE, odnosno CIA, odnosno CIA, glavna zgrada. Evo sada smo ovde sa Franklinom. Ali nešto nije jasno, otkud sad ovako, kad sam ja GTA Online igrao bez ovog objekta, kad ovog objekta nema nego dol, ne sjećam se ja baš dobro izgleda, ali znam da ima tu nečeg. Eno ga tamo, Cepelin, Vajne Bunt. Da vidimo kako gledam ja iz prvog lica, evo vidite kak je lep grad, Los Santos, zalazak sunca. Evo mene i Franklina, ali nešto se dešava, sunce zalazi. Šta se sad dešava? Da vidimo šta. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Oho! Nešto se dešava. Frejmovi su mi usporeni. Da vidimo šta se to dešava. Baš mi nešto sad secka. Frame rate. Da vidimo šta. Šta je to, ljudi moji, nikad mi GTA 5 nije ovako svjetsko. Tornado! Jebote živo, zbog toga mi svjetska GTA 5. Ajmo sad mi da se slikamo sa ovim tornadom. Evo, polako, da vidimo gdje je taj tornado. Nećemo. Idemo bre dalje. Tio. Kako kasne komade. Sada ćemo sa helikopterom da se spustimo lepo. Ovaj. A to je tornado, nećemo. Idemo lepo sa helikopterom. Mod nije dobro urađen. Zašto? Pa zbog frame rate-a. Spao mi na svega 15-ak. Evo sad idemo sa helikopterom da vidimo šta se dešava, koliko bude mogao da izdrži. Evo ga, tornado u GTA 5. Evo vidite koliki je to tornado, ljudi moji. Da li vi verujete? Evo sad polako silazim ja dole. Pa ćemo da vidimo šta se dešava dole na ulici. Sad ću ja diskući, idemo u Grove Street. Evo kako sad frame-ovi prorade kada isključim mod. Idemo sada da vidimo šta se dešava u Grove Streetu kada ovaj tornado poče da dejstvuje. Evo nas, vidite kako ja lepo iz kokpita gledam dole Los Santos. I sada ćemo da nađemo gdje je taj naš Grove Street. Aha! Evo ga Grove Street, sad ću probati s prvog lica da sletim, ako budem uspeo nekako. Dobro je, izleteli smo. Au, kako su lepo radili ovo. E sad ide tornado. Idemo u Grove Street, moramo da se čuvamo bolosa, ne smemo da ih diramo. Evo polako ja trčim ovde. Evo jedne tetke, sasvim je okolo. O, kreće je bote život, ovo moramo da slikamo, ljudi moji, da li je ovo moguće da ovako tornado skače. Gledajte vi ovo, ej. Smo se slikali za thumbnail klip i sada ajmo još jednu. Evo vidite šta radi tornado, nosi sve pred sobom, automobili lete, kao da su tete, evo ga bolos, beže bolosi, ali su se razbežali, ajde, ajde,
ajde sad, ajde, šta je bilo pičke, šta je bilo, nema CJ-a, a? Šta je bilo, jeli, šta je bilo, a? Jeli bre, ooo, sad su bolosi krenuli na nas, ali nema veze, idemo da vidimo kako tornado vršlja ovda, da vidimo šta se tačno dešava. Evo ga ovaj čovjek rešio da leti, ooo, šet, vidite vi ovo, tornado nosi vis, aoo, da vidimo šta je sad ovo, aaa, fuck, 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 pole, čuj, šta je zašao? Kakav osjećaj moćan, kako su zvuk uradili, svaka im čas, ko je programirao ovo. Evo sad ćemo još jednu fotku da izvršimo. Da vidimo sad. Evo, slikali smo se, to bi bilo to što se tiče fotkanja. Idemo opet da probamo. Sad ćemo neki auto da uzmemo. Oh, shit. Evo ih, gangsteri, ali nestaju sa radara. Jebote, kaki osjećaj. Kakav osjećaj. Gledajte ovo, ljudi. Kakav osjećaj. Jebem ti život. Kakav osjećaj. Ljudi moji, da ću sad da ostanem živ. Ovdje su i bolosi, i familisi, i vagosi. Obični pešaci, civili, policajci, a ja nisam vidio policajce. Sad ćemo da vidimo šta se dešava kada ja lepo uzmem policajce da me jure. Ali moram prvo pobeći do tornada, pa ćemo da vidimo šta se... Evo nas sada, juri nas policija, helikopteri, tornado. Sad ćemo da vidimo šta da radimo. Izvinjava se zbog ovog frame dropa, to je zbog moda. Evo sad, probam da uzmem ovaj policijski automobil. Oh fuck. Sad sam na dužnosti, kako sad to, jao. Franklin postao policajac izgleda, šta se dešava? Aha. Idemo pravo na tornado, sad sam na dužnosti ja lično. Idemo da vidimo, ao, je se to meni čini ili leti automobil neki onamo, sad ćemo da vidimo. Ao, jeste, jeste, jeste. Ako uspemo da se izvučemo, uspemo, ako se ne uspemo spasti, ništa. Evo nas sada. Ja, jupi, tornado, jupi. Jupi, pogledajte kakav pogled, jupi! I još jednu stvar hoću da probam, a to je da poletim sa helikopterom baš kroz tornado. Sad ćemo da vidimo. Idemo na F8, vehicle, vehicle spawner. Ajde sad ćemo probati ovako. Plains, Hydra, idemo sa Hydrom, sad ćemo probati da se probijemo, evo naše drage Hydre, kako je moćno, da vidimo iz prvog lica, gledajte vi ovo ljudi moji, da li je ovo moguće? Ili se to meni čini? Sad ćemo da vidimo. Šta je ovo ljudi? Da vidimo da li može Hydra da se bori protiv ovog čuda. Hydru ne može ništa da ošteti. Ajmo da probamo opet. Shit, sad sam ključio. Oh shit!
I ljudi, ukoliko vam se svidio ovaj klip, lajkujte, share i subscribe. I vidimo se u narednim klipovima. Ćao!